Da čujemo zlatna medalja i za tebe u kojoj konkurenciji? Mlađi junior na Federalu u Srbiji u 54. Evo reci mi kako je protekao turnir večeras u Pirotu, da li si zadovoljan, da li si očekivao prvo mesto? Pa očekivao sam iskreno jer ja verujem u sebe pre svega, a ovaj turnir u Pirotu je trebao pogotovo takmičarima iz Pirota da dobiju na samopouzdanju i na hrabrosti da nastavljaju dalje. Dobro, reci mi kakvi su bili mečevi, generalno, da li si zadovoljan celom organizacijom ovde? Zadovoljan sam, sve je bilo u najboljem redu, sve je super proteklo, imamo dva zlata i bronzu, super. Odličan rezultat. Reci mi šta te očekuje u narednom periodu? U narednom periodu očekuje državno prvenstvo takođe u K1 i ako pobedim, naravno, treba da uđemo u reprezentaciju i da idem na svetsko prvenstvo. I to će biti za tebe za sada najveći uspeh, je li tako?